Gost jutarnjeg programa televizije Valjevo Plus su već u studiju. Jutros prvi gosti su Ljubica Marković iz Unije žena poljoprivrednica i Jovan Ružić iz Kolubarskog udruženja mladih. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program televizije Valjevo Plus. Taj projekat žena poljoprivrednica se nastavlja, praktično vi ste ga započeli. U kojoj fazi je on sada? Projekat podrške mladima u ruralnim područjima Srbije je jedan veliki program koji podržava Nemačka razvojna agencija GIZ, koja je sa nama realizovala prošle godine jedan projekat koji je trajao nekih 8 mjeseci uz dodatak od 2-3 mjeseca koje su odradili naši projektni timovi i koji se odnosio na podršku mladima i ženama u ruralnim područjima Kolubarskog okruga. Vi se sjećate da se taj projekat zvao Zajedno za mlade u Kolubarskom okrugu. Ove godine mi smo dobili produžetak projekta. Ciljna grupa je slična, dakle radi se o mladima od 18 do 24 godine, prioritetno sa ruralnih područja, a negde sam projekat, mi smo nazvali Momenat mladih, aktiviraj se i ti, i ove godine smo dobili i partnera na projektu, što nam je vrlo drago, jer jedan od timova iz prošlogodišnjeg projekta je se osnažio toliko da je formirao sopstveno udruženje i da nam se eto pojavio kao jedna dobra podrška koja će podmladiti ovaj naš tim i doneti nove sadržaje kao i nove poglede i nove načine aktiviranja mladih, njihovih inicijativa, njihove realizacije, možda i tema, i vidjet ćemo kako ćemo dalje nastaviti, možda odemo i u neke druge zajedničke projekte. Moram da kažem da smo prošle godine bili veoma zadovoljni, mi smo imali 5 timova, KUM ili Kolubarsko udruženje mladih je jedno od udruženja koje je formirano. Valjevska Kamenica je također imala jedan veoma jak tim i formirano je i tu udruženje i registrovano udruženje žena Valjevske Kamenice, što je eto jedna dobra pobjeda posle dugo godina njihovog funkcionisanja kao neformalne grupe, oni su svoje aktivnosti formalizovali. Ali ono što je za nas trenutno veoma važno, to je održavanje omladinskog kampa koji je zakazan za 5. 6. i 7. april na Divčibarama u kompleksu hotela Maglijan. Mislim da će to biti jedno lepo okruženje za mlade ljude u jednom zaista mladalačkom objektu i predvideli smo jedan model koji se pokazao kao veoma dobar, a to je jedan model edukacije i podrške mladim ljudima koji imaju projektne inicijative. Dakle, potrebno je da se mladi opredele, da nam se prijave da učestvuju na ovom kampu, obezbeđen je boravak i edukacija, a nakon toga mentorska podrška njihovim projektnim inicijativama. U stvari, sadržaj kampa jeste obuka i podrška mladima da sačine svoju projektnu inicijativu, odnosno svoj projekat, kojim bi unapredili svoj status i status zajednice u kojoj žive i da nakon toga uđu u realizaciju odabranih programa. Mi ćemo ove godine uz podršku GIZ-a verovatno opet finansijski podržati 5 do maksimum 7 projektnih inicijativa. Vi znate da je to prošle godine bilo negde oko 1000 eura, nije to neki značajan novac, ali dovoljan novac da eto probudi interesovanje mladih kao što je to bilo kod ovog novo osnovanog udruženja i da im negde pokaže kako se može raditi za svoju zajednicu i kako taj život mladih može biti sadržajniji. Mi smo završili procese tendera, procese obezbeđenja predavača. Mislim da smo obezbedili veoma kvalitetne predavače koji će uz podršku našeg regionalnog inovacionog centra u Valjevu obezbediti i tehniku i tehnologiju, da naši mladi rade, dakle, na računarima, laptopovima, da budu u prilici da koriste i veštačku inteligenciju i Lego, mainstream robotiku, tako da budemo potpuno u nekom duhu mladih, njihovih inicijativa i njihove želje da učine nešto za sebe i svoju zajednicu. Pozivam dakle mlade da se prijave za učešće na kampu. Prijavljivanje je preko maila unijapoljoprivrednica@gmail.com. Potrebno je napisati ime, prezime, godine starosti, mesto stanovanja i neka
uža interesovanja, kako bismo možda već usmerili predavače na određene teme. Evo, rekli ste da ove godine prvi put imate i mlađeg saradnika, mladog saradnika na tom projektu, i, a dosta se govori o tome koliko je malo mladih u selu i da im zaista treba dati podršku svima onima koji su ostali, mada ima i evo sve češće tih slučajeva povratka. Dakle, kakvo je vaše iskustvo, Jovane, tokom rada na ovom projektu? Pa, prije svega želim da kažem da je velika privilegija raditi sa Unijom žena poljoprivrednica Srbije i da je velika privilegija učestvovati u projektu koji podržava GIZ. Sem toga, ajde da kažemo, te privilegije rada sa tako, ajde da kažemo, velikim imenima, još veća i dodatna privilegija je raditi sa mladima, posebno sa vršnjacima. To je nekako predivan osjećaj kad radite sa ljudima koji su puni entuzijazma, ideja, dobre energije, sve to kad se sklopi, i još kada tu dođe iskustvo koje je kod nas trenutno ovde pored mene, to jest Unija žena poljoprivrednica Srbije, sve to onda se upakuje u jedan baš dobar paket gde mladi imaju priliku da dosta toga nauče, jer mladi zaista žele, mladi imaju želju, imaju volju, samo im fali usmeravanje i fali neko ko će ih saslušati. I meni je baš drago što smo mi kao Kolubarsko udruženje mladih predstavili tu sponu, kako bi, ajde da kažemo, jedno uvo koristili da bi čuli njih, a naša usta koristili kako bi to rekli i Uniji žene poljoprivrednice i drugima, koji bi na neki način mogli da nam pomognu da nekako tim mladima pružimo neku priliku koju će oni uhvatiti obe ručke i samim tim i eto doći na taj kamp koji ponovo pozivamo, gde možete se javiti na taj mail i gde možete da naučite bukvalno od početka pa do kraja realizaciju ideje koja može da unapredi i vaše okruženje, vašu zajednicu i vaše društvo. To nije neki novac, ali svakako da je nešto sa čime ideja zapravo počne. Tako da ja smatram svakako da svi ti mladi koji se prijavljaju su to i, ajde da kažemo, mali pokretači, mali zopčanici u tom mehanizmu, i ako se svi oni spoje i ako svi budu radili, što ja verujem da hoće, zato što su to uglavnom fantastične ekipe i fantastični ljudi, fantastični mladi ljudi, to onda stvarno bude jedna mašina koja radi i grabi napred, i to su neki od ljudi koji, za koje ćemo moći da kažemo za par godina, a pa da, on je taj Valjevac ili on je taj Ližanin ili nebitno iz Kolubarskog celog okruga. Moći ćemo da kažemo sa ponosom, on je ta osoba, on je odavde i mi se ponosimo njim. Kakvo je interesovanje mladih iz sela za ovaj projekat o kome sada govorite? Pa, interesovanje mladih je zaista ogromno. Prethodni put kad smo mi bili na kampu i kad se iz tog kampa izrodilo zapravo naše udruženje, bilo je, ajde da kažemo, pregršt mladih ljudi iz raznih sfera života, i to je zapravo učinilo i taj kamp toliko fantastičnim, zato što je svako mogao da doprinese nekim svojim idejama, nekim svojim interesovanjima, uverenjima. Jednostavno, bitan je taj dijalog, kao što sam rekao prethodno, sa donosiocima odluka i sa nama, ali bitan je između nas. Ako imate dijalog, imate nekog ko će da vas sasluša, bez obzira da li on je sa vašim uverenjima, vašim željama i tako dalje, ako on vama pruži konstruktivnu kritiku, to je već taj, upravo taj dijalog pun inkluzije, gde se mi svi zajedno slušamo i gde možemo doći do rešenja. Moram priznati da u prethodnim godinama toga baš i nije bilo, ali baš sam, ajde da kažemo, srećen na neki način što nam je i ovde pružena ta šansa, a i počinje da se otvara na sva moguća vrata. E, to sam htjela da kažem, Jovane, kad ste rekli da nije bilo tako prethodnih godina, zaista se stiče utisak da je među mladima prilično apatično neko stanje i da oni nisu uopšte dovoljno zainteresovani za bilo koji rad u nekim udruženjima, u oblastima, pokretanjima neke inicijative. Prosto čini se da to nedostaje. Pa jeste, mladi često imaju zavesu pred očima, jednostavno hvataju se za neke, ajde da kažemo, neke slučajeve koji su najlošiji, najgori, kao što se i svi mi ljudi hvatamo za tako, ajde da kažemo, odmah gledamo tu najnesrećniju okolnost, ali verujte mi da je mnogo više od toga i da je tu mnogo više prilike i da svako ko pokuša ili bar zaviri na ta vrata udruženja i svega, će zapravo shvatiti koliko je to zabavno i koliko tu zapravo ljudi možete upoznati koji vam mogu pomoći i mogu pomoći vašoj zajednici. Evo, Ljubo, vi ste zaista dugo u tom projektu i zasigurno da i vi možete da kažete neko iskustvo. Da li je imali sad ipak nekog pomaka što se tiče vas, Unije žena Srbije? Da li su žene u selu ipak vremenom zainteresovanije za rad u takvim
na takvim projektima? Prošle godine, kada smo sticajem okolnosti postali partner na ovom projektu, bile smo prosto i u dilemi da li možete da prihvatimo naše angažovanje, imajući iskustvo da posebno mladi nisu mnogo zainteresovani za aktivnosti u udruženjima bilo koje vrste. Da li su to žene, da li su to mladi, da li su istraživači. Kad priđete i svi oni s kojima smo mi sarađivali, uvek su imali taj otklon da su zvali, da se nisu pojavili, da posle toga to bude mrtvo slovo na papiru. Međutim, mislim da isto kao Jovan ima pomaka i da u suštini ljudi nisu dovoljno informisani i nisu iskusili tu magiju zajedničkog rada. I da im upravo zato treba pružiti. Zato mi je drago da jača KUM, da jača Udruženje žena Valjevske Kamenice, da su sve druge učesnice od prošlogodišnjeg kampa takođe aktivirale nove grupe mladih koje imaju interesovanja i koji žele da prođu kroz isto iskustvo. Ako imamo više takvih programa i projekata, i ovo je jedan izuzetno dobar model, a kažem, dobar model je da naučiš, da to polako primeniš, da to počne da hode i da dobiješ neku malu finansijsku podršku da tu akciju isfinansiraš. Onda imaš motiv da ideš dalje. Valjevska Kamenica već najavljuje nove programe. Podgorina nove programe. Znači, ima pomaka ako se radi. Ti programi, dakle, mogu oni sami da pokrenu, ali istovremeno uz vašu podršku i možda pomoć na realizaciji tih programa. To i jeste cilj, da inicijativa bude njihova, znači da to bude potreba te zajednice u kojoj žive i da posle uz podršku tu inicijativu razvijaju. I da napomenem da sem toga naše udruženje, na primjer, snimilo 10 podcast epizoda koje izlaze svake nedelje, gde zapravo po društvenim mrežama imamo preko 100.000 pregleda i gde mladi zapravo su, ajde da kažemo, još se približili putem, ajde da kažemo, tog video formata ljudima koji su već u ovom poslu ili u ovom angažovanju, to jest angažovanju oko zajednice i, ajde da kažemo, društva. I sem tih podcast epizoda imali smo priliku da radimo radionice sa 5 srednjoškolskih ustanova. Zaista veliki broj mladih iz tih škola nam se javio sa željom da bude deo kampa i baš se radujemo što se taj kamp bliži i što možemo da pozovemo ljude na njega i što ćemo imati priliku da se svi zajedno družimo ponovo. I evo, za kraj ovog razgovora što nam datum kad je taj kamp i mail na koji mogu da se prijave, ili ima neki telefon na kojima možete i to da kažete? Rekla sam, mail na koji se vrši prijavljivanje unijapoljoprivrednica@gmail.com. Mi ćemo pustiti sada i kroz mreže promo materijale, pozive, linkove, tako da mladi mogu da se prijavljuju. Mene većina zna, moj telefon je 064-821-6613, slobodno mogu i da pozovu. Tako da nama je cilj da imamo što veći broj mladih koji zaista želi da radi sa nama i da negde unapredi i svoje angažovanje i negde situaciju u svojoj zajednici. Da, imaju priliku takođe da se jave na Instagram stranici mladi.ngo.com i da još jedan napomenem, 5. 6. i 7. april, Divčibar. Evo, dakle, vremena imaju, mogu da se prijave, danas je 21. mart, do 5. aprila vremena ima i prosto samo da dođu sa svojim idejama ili jednostavno možda i da se prijave pa da iskuse, da vide kako to izgleda i možda tek onda steknu neki pravi utisak onome šta bi oni mogli da urade i da doprinesu svojoj zajednici. Hvala vam na ovom gostovanju u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus. Evo, ne zna se da postoji kolubarsko udruženje mladih i Unija žena poljoprivrednica je, dakle, napravila već prošle godine neke nove korake, a evo, nastavlja se sa tim. Planovi su, pretpostavljam, i da se to produži. Samo ajde da završimo to, nismo rekli da li će biti produžetka ovog projekta. Pa ja mislim da ćemo negde naći neki model. Ovo je jedan jako dobar model i mislim da ćemo raditi ne samo sa ovim donatorom, nego i sa drugima koji budu prepoznali našu inicijativu.